Koren problema rasta svakoga čoveka leži u pomislima. Borba sa pomislima. Koliko vas ima muku da se izbori sa pomislima koji mu dođu na pamet? Svi. Pa kada te neko povredi, kada ti neko napravi nažao, pa kada neko vikne, ko što je vladika zaviknuo na nas, viknuo nego šta nego da vikne, i moj tata viknuo na mene, a moje da ćutim. I da kaže mami, slava tebi Bože naš, i ćutim. A šta đavo radi? On ti nabacuje pomisli. Borba sa pomislima je suštinske važnosti za rast čoveka. Sveti Pajsije, starac Pajsije, tako kategorizuje borbu sa pomislima, kaže da je kvalitet hrišćanskog života po pomislima.